Koliko si tačno kilograma izgubila? Pa 14 kilograma, evo baš sam se merila, jako me je zanimalo koliko sam izgubila, zato što sam rekla 12 onda kad smo pričali. Da. Reci ti meni koji je tvoj lični najveći uspeh sa LGND programom, šta si ti napravila do sada i zbog čega si najzadovoljnija i najponosnija na sebe? Najponosnija sam na sebe i najzadovoljnija efektima da su mi se smanjili bolovi artritični, od kojih sam bila, pa mogu slobodno da kažem, polupokretna. Odnosno, toliko mi je bilo ograničeno kretanje da mi je idenje bilo gde je bio veliki problem. Međutim, ti bolovi su krenuli da se smanjuju jako brzo po početku uvođenja te ishrane. I sa nekim malim ispadima kada sam baš onako pravila prekršaje, a primetila sam da tu najviše problema stvara brašno, evo do danas se uopšte nije to, nisu se povukli rezultati. Znači ja sam sve pokretnija, sve okretnija, nemam nikakvih zamora, ali najvažnije, na primjer, od svega mi je to što drugari moje ćerke pre neki dan su me sreli i onda su rekli Đurđi, mama ti je stvarno smršala.